Srđa Trifkovića je na vezi. 8 sati radiš, 8 se odmaraš, 8 Ljubiša širi komunističku propagandu kad propada ceo svet. Da li se Zapad Srđa drži ili je propao kao što Ljubiša Kurti i ostali misle? Pa drži se, ali je pitanje dokle i u kom formatu. Naime, uvek kada se najavljuju katastrofični izveštaji o radikalnom padu bruto nacionalnog proizvoda, o smrzavanju, o užasima koji slede, kao što je bilo alarmantnih vesti letos, kasnije kada ispadne da stvari nisu baš toliko strašne, onda kod naroda postoji tendencija da prethodne alarmističke vesti tretiraju kao manje više frivolne i ne tako ozbiljne. Što je možda i svojevrsna taktika vladajuće elite da zapravo prikaže stvari gorim nego što jesu, da bi onda ispalo kada nije tako strašno, da su oni uspeli da svojim mudrim menadžmentom spasu stvar. Evo, ja sam trenutno u Zigburgu u Nemačkoj između Kelna i Bona u jednoj, možemo reći, porodici gornjeg, srednjeg staleža, kojima ništa zapravo ne fali. Oni razmišljaju o ekonomisanju na onom što bi se na engleskom zvalo diskreciona potrošnja. Dakle, oni oblici potrošnje o kojoj možeš da razmišljaš, a da pritom bitno ne promeniš svoj način života i svoje navike. Kada kažem stvari su manje strašne, u idućoj 2023. godini sada su prognoze da će doći do pada od otprilike 0,2-0,3% nemačkog bruto nacionalnog proizvoda, ali šta će se desiti na duže staze je drugo pitanje, jer kao što sam već jednom pomenuo u ovoj emisiji, iz ruskih izvora koji su nastavili da snabdevaju Nemce gasom preko Ukrajine, što je maltene neverovatno, ali čak i u ovo ratno vreme, napunjene su rezerve, napunjeni su rezervoari, tako da pre nego što krenu na snabdevanje tečnim gasom i njegovu gasifikaciju iz tečnog stanja i distribuciju, za to još uvek nemaju mrežu, doći će do drastičnog povećanja energenata ne za stanovništvo, već za privredu. Jer Šolcovi vladi je izgleda jako stalo da kroz razne šeme subvencionisanja računa za energente za domaćinstva zapravo prepusti privredi glavni teret, a onda naravno to će se pre ili kasnije odraziti i na likvidnost pre svega onih industrijskih grana u kojoj je Nemačka veoma snažna, a u kojoj je potrebno mnogo energije, a to su hemijska industrija, metalurgija, obojeni metali, precizna mehanika i tako dalje. Dakle, to će se odraziti tek posle ove dolazeće 2023. godine, na neki način kao što se britanska pomorska blokada Kaiserreicha Nemačke u Prvom svetskom ratu u punoj meri odrazila tek posle 3 godine, tako da su u zimu 2017. imali onu glad koju su zvali zima rep. Na isti način ja mislim da će i sa uskraćivanjem ruskih energenata, koje im naravno nije uskratila Rusija, već oni sami sebi iz poslušnosti transatlantskom hegemonu, platiti na duže staze cenu deindustrializacije. Ali u ovom trenutku ništa dramatično se ne događa i jedno je sigurno, ovo mogu da kažem odgovorno, poznajući dosta dobro Nemačku i imajući čitav niz kontakata sa Nemcima iz raznih geografskih krajeva i društvenih sredina, da oblik bunta koji je moguć u mediteranskoj Evropi kao oblik pritiska na vladu da prestane sa iracionalnim i u nacionalnom interesu štetnim sankcijama protiv Rusije, recimo u Italiji, to je vrlo moguće, u Francuskoj, ali u Nemačkoj tako nešto uopšte nije na horizontu. Profesore, hvala vam na uključenju. Mi se vraćamo razgovoru u studiju.